se meni obratila, sad. Ali ti si nas... Sad, čovječe, ona se mene... Spusti ti žene, ona se meni... Nisa jednom. Tvoja žena se meni obratila. Tvoja žena se meni obratila. Ja pričam, znam da ga godiš. Zola, opusti pre Zola. Neko, ne u svakoj liči. To je moja stvar, tako, moja stvar. To je moja stvar. To je moja stvar, to ti ne možeš da kupiraš. Ne moraš da pričamo. Nema problema, Rik. Pričamo, nema problema, Rik. Vjeruj mi da bi ga već... Ne bi mogao da spiješ nikom, slušaj. Da, niko. Znači, da ti kažem jednu stvar. Ne možeš ti, moja stvar, moj život, ne miješaj mi se. Volite kurac kakav nije život. Volite kurac, to je moj život. Volite kurac, volite kurac i za mene i za moj život. Volite kurac i za mene. Moja stvar, to je moja stvar. Moja stvar, ja tu ležem. Šta ležeš? Ja tu ležem. Voli me kurac gdje ti ležeš. Voli me kurac gdje ti ležeš. Nemoj biti žena. Ne, a ti si žena. Ti si žena. Jel se ja miješam u jednu priču sa ženom? Jel se ja miješam u tvoju priču? Kako se nema?